Volim će sutra igrače negde da ih častiti za rođenje. Pa nema, sutra je častit ću ih na treningu, pošto imaju dva treninga. Danas su dobili pre vremena su dobili čast, što se časti tiče, a već mi je jedan moj prevodilac iz Kine čestitao novu godinu, pošto je u Kini već 12 dana. Tako da već su mi čestitali. Hvala vam puno.